Bok ljudi, bok narod, dobrodošli u novu epizodu Farming Simulatora, epizoda 5 na mapi Cintilator, nemam pojma kako zove već, what the fuck. Ljudi, malo smo orali, malo radili kombajnom, malo smo bacali gnojivo, sad ćete vidjeti, ekipa je super, svi smo tu, pun je server, radimo svaki dan, kupujemo nove strojeve. Ljudi, ako imate neki mod ili neki traktor, ako želite da kupimo, napišite nam obavezno dolje u komentar, skoro sam rekao u deskripciju. A vi obavezno ostavite like, pretplatite se na kanal, idemo do 80.000 subscribera, tako blizu smo do 80.000 subscribera da možeš ovako osjetiti, ovako pojedeš sve, nemam pojma. Pogledaj ovo, 6 kila masti u kosi, ljudi, moram ići sada, idem napraviti auto, pokvario mi se, otišla je guma na točku. What the fuck. Ljudi, pretplatite se na kanal, 80.000 subscribera uskoro dolazi, tako da ništa ljudi, uživajte u epizodi. To što možemo podržiti farminga, ne znam. Pa ne, a ček sad zakačim plug, a čekaj, bacat ćemo gnojivo. Moramo baci gnojivo prvo, a? Ili? Da, bacit ćemo gnojivo, pa varimo. A, pa i bacit ću ja gnojivo onda sad. Pa ćemo onda vrat. To sad pa. Jako dugo ću da vidim. Da će da ovaj gore pa ti. A, jel ima već gnojiva u tom? A ima, ima u oba gnojivo. Pa da. Napunili smo ja i Ugi. Jesu Ugi i ja. Pa dobro, mislim meni. Dobro evo, a? Da popijem malo vina, mislim kave ove. Meni šta ono kombaj? Sao, ošle su ti četkice na alternator. Aaa, moguće. Vjerovatno. Vjerovatno je da će biti baš. E, znaš da su meni neki dan na Opel karijeri ošle četkice na alternatoru. I? Nije mi htio više puniti. I onda sam ga gurao do kuće. Da, ja... Nije mi htio puniti da kumulat. Alo, ej! Nek štede u nekombajn poziv. A evo ja, pa već ga promašio. Mogu ja kombajn vozit? Ajde. Kako će vozit kombajn? A, ja bi trebao, pošto snimam video, da ljudi vide kako... Hoćeš ti, Vitlo? Ide pa dođem poslije. Što se snima? Jes. Vitlo! Snimaj se još od malo prije, još od onog goranja. Od prije 6 godina. Aj, čao, čujemo se, uživaj. Vitlo! Ko odlazi? Odlazi Miroslav Ilić. Šta sam? Ugi odlazi. O, Ugi, pa zbudim se sve. A čekaj, ja sam ušao u žuti kombajn, sam u dobar ušao. Da, da. A šta da krenem, vamo, di ste vi, a? Kako se radiš, eto? Vitlo, aj ti se... Radio. Vidi, to Ogi iza tamo vuče promet. Vidi ga iza tamo. Jedno 10 auta iza njega. Nije ni prvi ni zadnji put. Vitlo, ti se prebaci, vidit ćeš rasipač traktor. Pa pobaci gnojivo na tu njivu. Tu njivu pobaci gnojivo. Pa da. Vidi. Ok. Ja sam počeo već nešto. A, vidim. Bože, čekaj, sad će ja brzo njih postaviti. Vidi ovo. Koliko imamo novaca? 23.000. Koliko je prljao kombajn vidio ovo? Malo ovak iznutra. Malo vode popiti. Mogu bi progi da ubaciš onaj mod... onog... Koje? Onog klasa ko što je bio na... Bellerbaku. Onaj kombajn. Nekon... Aha, onaj, znam. Onaj klas. E, a modove ćemo vjerovatno uzimat... ko inače, samo sa ovoga. Mod buba. Pa da, zato što su tamo najmanji i ono... najsigurniji da vam ne obrišu nešto. E, Mateo, vidi opet ovo. Čekaj, moram ovo provjeriti. Ko je? E, gledaj sad ovo, Ogi. Gledaj prema vamo. Jel ti nešto čudno sad? Stani, ček. A, ono, aha. Vidi. Sve sad me upali. Ograda. Ne stane. Ogi, progi mađioničar. Mađioničar. Skidaj ovo što puti, planiraj. Ovo ide 6 na 8. O, di si, di si. Pa di si, jes, jel, nisi. Stojiš gore. Kako to sad? To odjedno? Ali ne možeš sjest pored mene. Ne mogu. Kako, pa nemam. Sjedi tu na mjenjač. Ne mogu, boli me onda. A, boli, a ne moram. Ček, riješim ove 4-5 njiva. To je to. A, znaš mi, a 10 nasad inače ide. Riješimo tih 4-5 njiva i onda
Rešili žetu, dobre. Malo dva kombajna sam, super. Super! Pa ide brzo ovo, jel tak? Pa da. Mislim ono. Toliko sporo ide da ide brzo. Šta Mateo, ti kao uživaš na kombajnu? Da moram, šta ću. A loviš komarci 100%. Ko će drugi? A loviš komarci, tak. Pa ja kad samo radim, moram i moram. Znaš koju ću mod ubacit za spavanje, pa onda ko će može spavat čitav dan. To ćemo računati u radno vrijeme. To mi Jugi je odmah. U radno vrijeme. E, da li da ja odem orati ili da čekam da sada si pak? Mislim, ako ćeš možeš orat, nema veze. A šta sam htio reći? Da ne bude ko zadnji put kad je Ogi završio u ogradi. Ogi, sjećaš? Čekaj, sad ću ja provedu spavu. Kad Ogi zaspo i završio u ogradi. Ja sam tako na drvo završio. Na drvima? A ček ti si? Gore skroz. Bio i Ogi i ja, i Nuni isto. Isuse. Evo Mateo, vrat se nazad, tamo sam sliku tijel. Aha, pun je ovaj. Evo pun? Evo i Ogi se vidi, normalno. Savršeno. Možeš da ideš. Oslužio si svoje. Ljudi, 6000 lajkova i Mateo skida naočale. Može. Mateo otkriva boju očiju. Isuse. Ja već želim da ga ne pripreme. Ljudi, vidimo se za tren oka, završimo ove tri njive. O, di si Mateo? Ej! Ja prešao vrače malo. E, ček, gdje dođu vam neš? Na koju njivu da dođem? Gdje izađi malo iz traktora, da se pitam neš. Nemaj, čekaj. Viš ja sam, tu isto. E, na što sam ja mislio? Ja sam mislio da prodamo sve traktore i onda odputujemo u Njemačku. Može. Ne smije nas niko čuti. Ajde. Evo ček, na Discordu se svi su nas čuli. Drugi plan, idemo odmah u Njemačku. E, ajde. Evo Pavle se zaleta, vidi ga. Evo, ožadno. Ajde sa mnom. S tobom. Čijede, ajde. Ajde, da vidimo. Dani se, ček sad. E, a sorry ako malo prdnem, jel sam grafa. Ajde, vidi. Šta je ovo, šta se dešava? Pavle, jesi pio neš danas? Ma nisam. Nisam, sam jednu rakijicu i... E, kad ćemo ići kod Milorada kras drva, nismo baš dugo. Mogli bi jedan dan. E, mogli bi jedan dan. A, Ogi, šta kažeš? Ljudi, profesionalno istovaranje. Profesionalno istovaranje pšenice. Jel možeš dvije prikolice od jednog? E, pa ne mogu ni jednu sad. Kak? Nema šans. Ja... Moram tu malu valtru malo. Šta radiš? Šta radiš? Ide na kerozin, ide na dizel. Aha, tak mora. Jesus. Da, ajde, Mateo, ja sam isto pun. Evo, pun je. A ne možemo, Vitlo sad, je pun. Pun ko brod. Al te bit para, joo. Vitlo. Šta si pun ko brod, kupuješ tamo traktor. Ona spusti zvoje. A, ne mogu. Ne možeš tako. Mateo, sorry, ja te napuštam. Ajde, malo sam, prdnio sam ti malo u traktoru pa tako da otvori prozor. Pa da, Floki. Evo, dođu na času kod mene, imam i ja nešto da ti... Isuse, Flokiju niste dali jest. Kako vas može biti ti? Vid, Floki prolazi. I Floki nam poludio, prolazi kroz kućicu, kod je duh. Ja sam Flokiju dao hranu. I kokoške. Daću mu još, nek jede dva puta. A vidi kutije od jaja. Ista jaja ko... A? Loki se priprema za ono, za noć veštica pa prvi. Aha, pa da, konta. Hajdemo porat ovo. Ajde, voda. Ja sam se po laptopa tako da ovi traktor koji ide 43 ide 58. A, može. To je ovaj tempo. Moramo kupit, znači moramo kupit laptope da nam budu jači traktori. Ali ovo osnovno, u koliko da se kladimo da sad mogu da leti. Nemoj, ja sam varam žuri tu. Ja orem poram. Uvidu ovoga, evo, s prikolicama. E, ovdje, ako nam ne valja, ako nam valtra... Joj, joj! Pogrešna ulo... Krivo skretanje.
Ako nam Valtra ne valja, Mateo je žuri, sam da znate. A mora. E, a čekaj, znam jedan po prečke put, prati me. Brže ćemo doći. Ajmo, idemo. Evo tu dođi. Dođi za mnom. Aj, gaz. Vidi. Idem 47. Ajde, idemo. Ovaj ti je put najbolji. Ovaj se put zove Radovana put. Put Radovana Mila Slavljevića. E, malo sam se za malo prevrnuo. Vidi ovoga iza. Ekipa jaje. Isuse, di smo mi to? Vidi kolika šuma. Ali ćemo tu da cepamo drva. E tu su od Radovana drva, ima da krademo. Ljudi, 3000 lajkova, idemo krast Radovanova drva. Nuni glavni. Pratimo Nuni. Opet i. Ja, Milorad me bio pokupio sa autom. Ja vozio kombajn. Mal si upao tu. Daj da vidi, molim se. Pogledaj. Ide upao, u koju? Ovo je za slikanje. E, de, Ogi uđi u kombajn, da te uslikam. Stani, ja da se popio. Moram te uslikat. Napisat ću na naslovicu. Ogi upao, u rijeku. Vidi ovo, čoveče. A si ti to malo namjerno ili... Idu na telefonu i sam sam sišao dole. Kako sam me dužanio. E, jesi ja. A čekaj. Imamo ono Ugija. Ja mislim Ugića prvi uleta, ono Ogi. Zamijenio sam prvo slovo. Nije, prvi sam ja uletao. E, a čekaj, Vitlo, gdje si ti? O, je sliko, je sliko. Sliko? Ja sam van kada, ja sam van most. Hoćeš ga moći isterat? A može, a može, to je bizon. To je, ja sam u taj bizon ugradio, prdneš i onda ideš brže. Znaš te, da prdneš na bizon? Daj ja na laptopu, ja imam tu ultra turbo. Turbo, dizel. Zašto ste me stavili moj? CD, CDI. Ja imam CD, CD-ROM. E, Mateo, 88 sam. Decemi. Decemi. Šta imaš decemi? Megane 4 Grand Coupe, 1.5 decemi. A, kontam. Mateo, ti još kipaš. 110 konja. 110 konja? 118. S kim sam je? 118. A ima ti 119, kad ti sjedneš u njega. Uiš, nemoj da se vređemo, 120. No nije to, aha, 120. Jer Ogi tamo upada u rijeku. Ogi, koliko često puta na dan upadneš u vodu? To trenira kako, to on gleda da malo smanji, da ublaži pad, tako što će da više puta pređe. E, a kad prodajemo ovo sve, usjeve? Kad dođe? Hoćemo u petak, šta je sutra? Četvrtak, petak onda. Ne, sreda. Evo, pun mi je. Idem u školu. A vidit ćemo petak na večer. Subota. Subota, ajde. Petak na večer, subota nema, verno 8, 9. Mene isto. Ha, pa vidi, ajde, dogovorit ćemo se. Ja sam u subotu u 9, u 10. Pa misliš, što se mene tiče, ne moramo prodavat ovaj tijan. Jesi čuo, Progi? Imaš dobar sad tam mail. Ima. Pa to je ima tamo. Ogi uništio kombajn. Ljudi, ste vidjeli, nemojte dati Ogiju da pored rijeke vozi. Šta sam ti joj reći, šta ne ugasiš malo gorivo da uštedimo? Na nizbrdicu gasi, bre, Ogi. Popio sam malo. Što? Stvarno nemaš pojma da voziš, to se štedi. Pa vidiš što ti prlja oko... Isuse... Da se ti popni gore na njega pa pogledaj što je prlja, a ne kod nju kolan. Jo, šta je ovo? Što si ti radio u njemu? Pa ne znam, takvog sam ga zadužio. Pa kak ti planiraš da Mateo stane tu prikolicu? Pa će mi šta je? Moramo čekati Mateo da imamo, jel profesionalan vozač. Možda se ugura nekog. Evo ga, e, ček sad da vidimo Mateo kako ulazi. Vidi ovo. Ajde. Je stari, gdje ti upati još? Treba si još ići. Gdje upati još?
Dožeti Milora za promet će to biti, evo već vidim Milora da tamo. Ja udare od Milora. I ode ovaj u rijeku tamo. Znamo sam ja udare od Milora u gumu. Tako da ga možda malo zamoći u reku da... Op! O! Propi samo. Evo moj ti je tamo ravno gore, viš. Pa ga istovari, pa da mogu nastaviti dalje. Pa šta, završimo ove dvije njive i riješili smo, a? Da. Riješili smo ga, čovječe. E, posle zide zboranje do kraja. I onda opet doranje, onda opet, opet, opet i onda opet žetva, i onda opet. Pa da mi svoj posjetite malo, šta mi mislite? Dobro evo, bit će para. Evo ga, riješili smo ovu njivu, šta sad, to je to, a za ovu epizodu. Pa će biti 16 epizoda još sutra. A si za trku vitlo? Za trku. Nemoj se trka tu, da ispadne traktor neki Milorad uništio. Ja Milorad izleti za Audi. Ček, kako ću ja ovo sad? Čuvak. Ej, ti na tu stranu. Samo kudu da se uključi. Aju, istovaranje je profesionalno. Vrlo prsno, vrlo opušteno. To je to, Mateo, a? Šta? Eto, to bi bilo to od ove epizode, nadam se da ste uživali, pretplatite se na kanal, lajkujte ovu epizodu i obavezno ostavite subscribe, mi se vidimo sutra u novoj epizodi, ljudi, to jest poslije podne se vidimo, GTA 5 izlazi, igrao sam sa Bugijem, zamislite, Bugij je igrao, ne moš vjerovat, nije ne znao da snimam. Ljudi moji, uživajte mi i vidimo sutra, to jest poslije podne u novoj epizodi, pozdrav!